Proleće i lepo vreme pogoduju infrastrukturnim radovima koji polako kreću sa smirivanjem epidemije. U opštini Arilje u mesnoj zajednici Virovo otpočeli su pripremni radovi za asfaltiranje puta u dužini oko 600 metara. Vrednost investicije je oko 2 miliona i 700.000 dinara. Ono što je mesna zajednica trudila se da u ovom našem, tako reći, mandatu uradi, to su projekti na ostalim putevima u našim zaseocima, to je Nedeljkovića brdo, dužina oko 550 metara, gde smo uradili projekat. I ono što sada planiramo, to je posle završetka ovih radova da krenemo na izgradnji dela puta od mosta do Crepane u dužini od 600 metara. Znači, to je opštinski put prvoga reda. Prošle godine je doneta odluka, prošlo je već i skupštinu, odvojena su sredstva za taj put. I to se nadam da ćemo krenuti odmah da radimo. Prema rečima nadležnih, asfaltiranje puteva vršit će se po prioritetima. On je bio baš u lošoj situaciji, vidi se ovde, radi se punom parom i to će biti izuzetno kvalitetno urađeno i lep će biti put. Tako da će moći da dolaze ljudi svojim kućama, ovde ima puno i mladih ljudi gde je od velikog značaja. Kao što vidite, ovde je magacin za jabuke od Damljanovića. U prošle godine, kad je proglašena vanredna situacija, u protekloj vanrednoj situaciji, ovde je odnelo krov sa ovog objekta i mi smo pomagali svima ovde meštanima oko krovova, saniranja, crepova i tako. Putna infrastruktura ima važnu ulogu kako u razvijanju jedne opštine, tako i u opstanku mladih na selu. Pored toga, mogućnost obavljanja poljoprivrednih poslova i odlaska na njivu na selu ima veliki značaj.